I gde ste ljudi, dobrodošli u 24. Vlogmas. U današnjem videu smo dobili KRILA u Robloxu. Pokušao sam da se nahajpujem, ali nema šanse. Prehlazio da sam... što možete da čujete da brzo kroz nos. I da jedva dišem na nos, tako da trudim se maksimalno sad ovih poslednjih dana. Bukvalno da uradim prati klipove. Tako da bukvalno sinoć ste dobro podržali klip, 236 pregleda. Tako da realno nije loše, hvala vam puno na tome. Malo pre sam objavio edit o muzici, ali tu prije 1-4 sata. Tako da ste i to dobro podržali. Tako da dok raja kod ide sigurno se da bude nešto dobro napravljeno, ja se nadam. I sa ovim klipom i sa svakim narednim klipom. I možda ću poslije da uzmem malo pauzu u januaru, da se malo odmorim. Ovo pasu ono uzima vreme, ali pogotovo kada sam bolesan i kada znam da moram da ispoštujem. Ja moram da ispoštujem. Tako da sigurno ću brzo da se oporavim. U to nema milosti, brate, da neko kaže da neću da se oporavim. Sigurno i hoću brzo da se oporavim. I ovo vreme, brate, sad toplo, sad ladno i nos mi je zapusten. Klasu sam malo promukao, samo možete da probetite, malo pre sam pokušao da se nahajpujem, ali nisam mogao da nahajpujem, nikako nisam mogao da nahajpujem. Tako da morat ćete sad da gledate klipove. Ja se izvinjavam, svala me majka pa sam morao da se javim. Da ću se pohvaliti da sam dobio peticu iz preduzetništva. Još malo pa je raspust, tako da nekih 10 dana u januaru ću da uzmem kako se zove, odmor. Najavio sam klip, stvar nebitno kako kod uzeš odmor, zato što mi to prati u januaru treba. Ja u januaru imamo praznike i hoću da provedem praznike sa porodicom. Tako da se ovo bude dovoljno veliki projekat. Znači dovoljno veliki projekat da, brate, se vidi da sam uložio trud u kanal, vreme u kanal i tako dalje. Tako da, bukvalno, i da bi sad ovdje si u krevetu, ja bi, brate, uzeo snimio klip. Volim me ovo, brate, ako sam nešto pre 2-3 nedelje najavio, to su i da ispunim. Svakako. Nebitno da li se to da bude vlog, da li se da bude gameplay. Bitno samo da je nešto što može da se, kako se zove, uradi kao veliki projekat. Tako da, nemam šta drugo da kažem, možda se sutra da mi bude bolje, nemam pojma. Iskreno da budem. Nemam pojma, ja ću ovaj klip odmah svim završim da objavim, tako da, to bi bilo to od ovog klipa. Ja se nadam da ste uživali u klipu. Ako ste uživali u klipu, ostavite like i subscribe. Do sljedećeg videa, veliki pozdrav.